U Starim Banovcima sutra sa početkom u 12 časova biće organizovana trka u dužini od 2,5 i 8,5 km. Početak trke je u Pustolovu, koji je preuzeo na sebe deo organizacije ovog sportskog događaja, za koji je prijavljeno oko 80 učesnika. Glavni pokretač događaja je organizacija Trilogy Recreation Community, na čijem je čelu Jana Prodanović, koja se trčanjem bavi već 7 godina. Ona je odlučila da okupi ljude slične sebi, te je tako ove godine svake subote dolazila na Belegišku stazu i trčala sa ljudima koji se pojave. Vremenom je to zaživelo da bi došlo do sutrašnje trke koja je prva tog tipa u opštini Stara Pazova. Zaokružili smo ta 3 meseca koliko sam ja tu celu ekipu spremala i koliko je trajao ceo projekat tog subotnjeg okupljanja. A onda smo došli na ideju zato što dosta nas u aprilu slavi rođendan i zato je i ovnovska trka kao ovan horoskopski znak i cela ekipa je ono sad u tim proslavama. I onda smo bili kao, što ne bi napravili trku, taman i napravili malu proslavu i dolazi proleće i kreće neko lepše vreme, pa taman da sve zaokružimo. Ovo je sve rekreativno poprilično. Mislim, samo smo mi ono kao možda ušli u malo fanatizam jer to već dugo traje, ali svi su rekreativci. I da, naravno, ima i ljudi koji će prošetati samo. Znači, doće mnogo ljudi sa decom. Čak su neki ljudi prijavili samo kao volonteri da budu na ulici. Neko će navijati, neko će sa decom da prođe to 2,5 km, neko će biti na okrepnim stanicama. Svi smo se raspodelili koliko ko može. Mislim, cela poruka celog ovog događaja je da možemo da se zabavimo i kroz kretanje i na drugačiji način, da ne mora sve da bude jednolično, da možemo da imamo aktivnosti u prirodi. Mi sad pravimo novo tromesečje, novi semestar škole trčanja koji će krenuti 16. aprila. Imate našu stranicu Trilogy Recreation Community koju zapratite na Instagramu, pogledajte, u opisu profila stoji i taj link za prijavu za naše novo tromeseče, tako da ako ste entuzijastični, volim da počnete da se ovim bavite, da vidite kako izgleda. Spremamo ljude za prvih 5 km, 10, polumaraton, čak i ako ste iskusni trkač, dobrodošli ste.